Ótimo. Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Slučaj višestrukog silovatelja Igora Miloševića uznemirio je javnost u Srbiji i nakon što je odslužio zatvorsku kaznu i izašao na slobodu, otvorilo se pitanje ko uopšte kontroliše silovatelje, naročito one za koje je sasvim izvesno da će ponoviti krivično delo. Takođe se otvorilo i pitanje da li je normalno raditi intervju upravo sa ovakvim čovekom, kako su se osjećale žrtve gledajući upravo njegovu priču i njegovo iskustvo. Otvorilo se i pitanje psihološkog profila takvih osoba, njihove resocijalizacije itd. i uopšte zakonskih odredbi prema ovakvom krivičnom delu. Gošća u studiju Belemi televizije je gospođa Tanja Minčić-Marković, advokat iz Niša. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Kako vi za početak komentarišete čitav ovaj slučaj? Pa, što se tiče krivičnog zakonodavstva i uopšte prakse u Srbiji, opšte je poznato da su, da kažemo, silovatelji ili počinioci ovih krivičnih dela zapravo višestruki povratnici. Čiji je to problem i zašto je to tako? To nije baš dati lak odgovor. I u svakom slučaju smatram da je zakonodavac pre svega i u prethodnom krivičnom zakonu, a i u ovom, sada pozitivnom propisu, odnosno aktuelnom zakonu, bio blagodaran prema počiniocima ovih krivičnih dela. Šta to znači? Kako se kreću kazne? Da, kazna, znači u stavu 1 za krivično delo silovanja kao osnovnom krivičnom delu u poglavlju krivičnih dela protiv polne slobode, je zapravo od 5 do 12 godina. Naravno, to je kazna za osnovno delo, ali bez obzira, čak i ako se čini da je to visoka kazna, to nije visoka kazna. Smatram upravo zbog toga što će takvi počinioci neće biti svi osuđeni na 12 godina, znači od 5 do 12, oni ponoviti krivično delo i tokom nekih krivičnih postupaka se zapravo i pokazalo, a i kasnije kroz praksu, da su upravo većina od njih višestruki povratnici. Kakva su vaše iskustva u praksi? Koliko im se godina najčešće dodali? Pa ovako ja ću pomenuti slučaj čuvenog Berberina. Ali to je baš poseban slučaj. Poseban slučaj. Pa zaista nema pravila, ali zavisi. Recimo, mogu da to budu niže kazne, mogu da budu čak i ispod minimuma u ranijim, da kažemo, u ranijim periodu. Kako mislite, čak i ispod ovih 5 godina? Da, da, da. I raniji zakon je predviđao kaznu od 2 do 10 godina u stavu 1. Tako da, hoću da kažem, ovaj sada važeći zakon je čak rigorozniji, odnosno je čak rigorozniji, da, s tim što u stavu 2 i nije rigorozniji i to je malo čudno. A šta stoji u stavu 2? Pa u stavu 2 je sada, znači, blaža kazna u odnosu na stav 2 iz prethodnog zakonika. Znači, takođe je 12 godina, ali u odnosu na prethodni zakonik. Ono što je bitno, to je da bez obzira na to kolika je propisana kazna, suština je u tome zašto počinilac vrši to krivično delo, šta je uzrok tome. I smatram da je vrlo važno utvrditi uzrok svih, da kažemo, tih poriva, dešavanja i onoga što bi trebalo da se preduzme kako bi se pre svega jedna generalna prevencija, odnosno sprečavanje izvršenja tih krivičnih dela prema, naravno, žrtvama koje eventualno mogu da budu, da kažemo, u tom slučaju. Ukoliko imamo silovatelja povratnika u narednom suđenju, da li mu se izriče maksimalna kazna zatvora imajući u vidu da je
ponovio krivično delo? Da, ili to ne mora da znači? Krivično zakonodavstvo i predviđa da se višestrukim povratnicima zapravo izriče stroža kazna. To znači da su oni, da na njih nije prethodno uticala, da kazna nije dovoljno uticala i da pri tome oni nisu shvatili na pravi način značaj te kazne, odnosno toga dela, i da su oni to učinili. Ali opet se postavlja pitanje zbog čega i zašto to oni čine, da li je to poriv ili ne. Ja ću pomenuti, znači postoji jedan neuropsihijatar, smatram da veliku ulogu u svemu tome igraju zapravo neuropsihijatri, odnosno u otkrivanju uzroka, tako je, koji radi veštačenja. I u tom smislu on je čak taj italijanski psihijatar, neuropsihijatar iz 1900 i recimo neke godine, on je čak otkrio i zaključio da postoje rođeni zločinci. I onda je opredelio da recimo rođene ubice imaju čak određenu vrstu i oblik glave, uši i tako dalje, a konkretno za silovatelje je pronašao, odnosno pitanje da li je to tačno, ali to je njegovo istraživanje, da silovatelje imaju ravno teme, da imaju kose oči i spojene, velike uši i tako dalje, nisko čelo. To je ono što je on zaključio. On je proučavao mnoge slučajeve i čak i one koji su preminuli, znači silovatelji, a i oni koji su živi, preuzeo veliki broj slučajeva i došao je do tog zaključka. Pitanje je da li je to tačno, ali... Ali ono što je tačno, to je da ste vi branili pre izvesnog vremena žrtvu na sudu. I tada je počinilac bio takozvani malčanski berberin. Da, tako je. I vi ste tada kazali, izjavili ste zapravo, da ste tačno videli da će on ponoviti krivično delo i to na osnovu veštačenja psihijatra. Šta je on rekao tada? Na glavnom pretresu, znači prilikom izvođenja dokaza veštačenjem od strane neuropsihijatra, tada Serafimovića, pa to je bilo 2005. koliko se ja sećam. I tada sam postavila pitanje da li će ponoviti krivično delo. Njegov odgovor je bio potvrdan. Znači, rekao je da će sa sigurnošću je tvrdio da će ponoviti krivično delo. A šta ste vi primetili na izrazu lica ovog počinioca? Pa, mislim, on je bio prilično, onako da kažem, hladan. Kasnije je čak i meni nešto zapretio, ali to sada nije bitno. U svakom slučaju, on je potvrdio i objasnio da je on psihopatski strukturirana ličnost, da je nezadovoljan sobom i da je to u njegovoj strukturi ličnosti i da će on to ponoviti. Sudija je tom prilikom izrekao kaznu za silovanje, da kažemo, te devojčice, 14 godina, i za pokušaj silovanja godinu dana još jedne devojčice koja je uspela da pobegne tada. Tom prilikom izrečena mu jedinstvena kazna od 15 godina. Ja sam u završnoj reči rekla da smatram da je zakonodavac bio blagodaran prema ovakvim počiniocima krivičnog dela i da smatram da bi za takve počinioce zapravo trebalo izglasati jedan lex specialis, zakon lex specialis, koji bi se zapravo bavio time, tačnije uzrocima zbog čega su to, zbog čega se vrše takva krivična dela, i taj zakon bi se pozabavio počiniocima tih krivičnih dela protiv polne slobode. Naravno da do toga nije došlo, međutim zakon sadašnji je nakon, da kažemo, eto, tih nekih dešavanja je malo, rekli smo, stroži, bar u stavu 1 i u stavu 4, gde je kao kazna zatvora predviđena i doživotna kazna zatvora. Tako je, ukoliko je u pitanju dete. Ukoliko je u pitanju dete, da, i u tom smislu je bar došlo do pomaka u odnosu na žrtvu. Ali da je tada taj zakon bio, znači malčanski berberin zapravo ne bi ni imao priliku da počini ovo krivično delo. I u tom smislu, i tada i sada, znači smatram, a verujem i druge kolege, da je zakonodavac ipak bio blagodaran prema počiniocima ovih krivičnih dela, posebno imajući u vidu posledice koje takvo krivično delo ostavlja na žrtvu.
Da, i sad se tu otvorilo pitanje, vratit ćemo se kasnije na žrtve, jako je važno pitanje na koji način se sud ophodi upravo prema tim žrtvama, jer prema najnovijim statističkim podacima visok procenat žena uopšte ne prijavljuje krivično delo koje je izvršeno nad njima, je li tako? Ali o tome ćemo kasnije. Šta vi konkretno mislite kada konkretno izađe jedan silovatelj nakon osužene kazne zatvora? Da li bi trebalo da nosi neku nanogicu? Da li bi trebalo neko da kontroliše zapravo njegovo kretanje? Da li bi on morao konkretno da se javlja određenoj zdravstvenoj ustanovi da neko kontroliše njegovo ponašanje i šta on konkretno radi u praksi? Lično smatram da bi nad njim... Jer mi smo zaključili da su oni sad prepušteni sebi, jednostavno niko više ne vodi računa o takvim ljudima. Ja ću samo reći ovo i odgovoriti na vaše pitanje. Negde sam pročitala da nakon izvršenja krivičnog dela o kome smo do sada pričali, Malčanski berberin se čak i aktivirao politički. Možda je to ljudski za njega šansa, ali smatram da on zapravo, mislim, ne može biti primer drugim ljudima, pogotovo ne mladim ljudima. Smatram da svako treba da ima šansu jednaku, ali pogotovo za takve počinioce krivičnih dela je neophodno da postoji resocijalizacija. Ono što je zatvorska sredina i mesto gde zapravo zatvorenici provode svoje vreme, odnosno služe kaznu zatvora, to je potpuno druga sredina. Ta sredina ne može da bude zdrava. Ono što je opšte poznato, da se u takvim, da kažemo, sredinama, tačnije u zatvorima, vrše silovanja, da o tome je posebno pisao i sudija Majić knjigu Ostrvo pelikana, i jedan dobar deo knjige posvećen je, da kažemo, i tome kako se život u zatvoru, i on je baš opisao to kako se dešava. Ja sam nedavno imala jednog osuđenika koji me zvao zapravo i tražio je preseljenje u drugi zatvor jer je pokušano silovanje nad njim. Obratio se i još nekim nadležnim službama, tako da ta sredina nije, da kažemo, ni zdrava, ni normalna. Ma kako? Kada se oni vrate i kada izađu u zatvore, ne samo počinioci krivičnih dela silovanja, već i drugi počinioci, mislim, drugih krivičnih dela, kada dođu u ovu sredinu, za njih to uopšte više nije, da kažemo, stanište, odnosno sredina gde oni mogu da obitavaju. Mislim da je njihov mentalni sklop potpuno drugačiji, pogotovo ako neko izdrži kaznu zatvora koja je, da kažemo, prilično dugačka. Dobro, hajde pre reklama da zaključimo. Znači, nismo za to da se oni po automatizmu vraćaju u zatvor, već da neko prati njihovo zdravstveno stanje, njihovo ponašanje, kako ne bi bili pretnja po društvenu zajednicu, a svakome treba pružiti šansu i svakome treba omogućiti resocijalizaciju, eventualno neki posao, ali pod nadzorom. Pod nadzorom. Smatram da je to pravo rešenje, ali smatram da je to zadatak psihologa, sociologa, neuropsihijatra da se sa svakim pojedinačno pozabave i spoznaju njegove razloge i uzroke zapravo izvršenja takvih krivičnih dela, jer nisu svi iz istog razloga i motiva počinili to krivično delo i postoje različite teorije, da kažemo, u psihologiji i mi smo to, da kažemo, učili na fakultetu, ali, kažemo, opet bi o tome trebalo da se izjasne neuropsihijatri. Čak neki, pročitala sam i taj podatak da postoji dijagnoza, znači, vezana za to krivično delo silovanja i da je registrovana i F56 recimo, ako sam pogrešila, ali u svakom slučaju to je, ja mislim, zadatak ipak neuropsihijatra, ali obavezno pod nadzorom. Sada ćemo čuti Marinu Paunović, psihoterapeuta. Ona je dala izjavu za Novu S u pitanju jutarnji program Probudi se na ovoj televiziji i da čujemo šta je ona konkretno rekla o ovom slučaju. Kasnije ćemo čuti Igora Jurića. Ali za početak slušamo Marinu Paunović. To je sad jedna mala začkoljica da se najčešće kaže da su silovatelji osobe koje skoro da uopšte nemaju duševnu bolest. Oni imaju poremeće, najčešće disocijativne poremeće. Što znači da to ne može da se leči? To znači da to
teško da može da se leči. Vi morate stalno da budete pod nadzorom i da budete pod stručnim tretmanom. I to je ono što pravi problem. Prekidam, dakle, Igor je rekao, mi ne znamo kakvo je on psihološki tretman imao. Da je imao najbolji, hajde da uzmemo da je imao najbolji. Jel to znači koje su verovatnoće da će on biti potpuno resocijalizovan ili rehabilitovan? Kod ovakvih serijskih silovatelja verovatnoće su jako male. Jako male. Kaže, u 70% se silovatelji vraćaju ponovo. To je ogroman procenat. Pogotovo u ovom slučaju, koliko ja znam, on se još u ranoj mladosti, kada mu se još nije moglo dosuditi krivično delo, kao mlađi maloletnik, pojavio kao osoba koja, kao silovatelj. I vi od te rane mladosti do danas imate osobu koja ima ovakve probleme. Čak mislim da i on sam za sebe kaže ja sam opasan i napravit ću. On je osim ovoga imao i, koliko sam razumela, razbojništva. Radi se o osobi koja nema gde da živi, ne znamo koja je njegova porodica, da li uopšte ima nekoga, ko je sarađivao sve vreme sa njim. Znači, puno podataka gde mi sada čujemo da on spava na ulici. Znači, lice koje je potpuno bez adekvatne nege, zaštite, tretmana, bilo gde, prepušten je sebi. Izašao iz zatvora i prepušten sebi. To je pitanje za mnoge koji izađu iz zatvora. Ovde je reč o tome da sistemski, znači sve institucije moraju imati povezanu, moraju biti povezane. Šta to znači? To znači ako on ima poremećaj, kao što razbojnik dobije ili psihijatrijski pacijent koji učinio neko krivično delo, dobije određenu meru obaveznog lečenja. Šta to znači? Obavezno javljanje sudi, obavezno javljanje tretmanu, lečenje itd. Znači, ovakvi slučajevi moraju biti u kontrolisanim uslovima, organizovanim. Postoji takav sistem kod nas? Ne, ne postoji. Nažalost, ja sam rekla, pre neki dan sam govorila, rekla sam to je nemoguća misija. Zato što naš sistem ne prepoznaje, tako je napravljeno. Ovde se prepliću ljudska prava, prepliće se pravo pacijenata da vi imate, možete da odbijete da nećete da se lečite. Možete da radite što god hoćete, sistem vas kad odslužite svoje ne može držati na robi i ceo život. Ali nije našao ni međuprostor kako da se ovama brine. Da, interesantna izjava. Da li se slažete sa ovim što je rekao Pomorska? Kako da ne. Znači, zaista... Pitanje je vrlo kompleksne prirode. Kako da ne. Imate i zaštitu ljudskih prava i slobodu da ne govorite o dijagnozi koju imate. Tako je, prožima se dosta toga i zaista je potrebno, ja mislim, ne jedan stručnjak, nego čitava ekipa i čitav jedan sistem. I ono što bi bilo neophodno, smatram da zakonodavac je taj, zapravo država je u obavezi da se stara o takvim ljudima, jer i oni imaju pravo na to, naravno u posebnim uslovima. I zato i kažem i smatram da je lex specialis koji bi se pozabavio njima na određeni način i da je to specijalna kategorija ljudi koji zaista i oni su u problemu i stvaraju probleme drugima. Tako je. Da čujemo sad Igora Jurića šta kaže o ovoj problematici. Kako je jako jedna osetljiva priča, osetljiva stvar i tu trebaš preuzeti odgovornost. Dakle, tu sada treba da se pojavi neki ministar i koji će reći, vidite, mi moramo da nađemo sistem zaštite ili sistem mogućnosti eventualne rehabilitacije tih ljudi. I sad to može da dobije, jel tako, negativni kontekst. Ovamo sad pričamo, jeli, možda nismo obezbedili dovoljno prava za trudnice, jel da, ili za neke druge ugrožene neke grupe, a ovamo ti trebaš da brineš o socijalnom nekom i opasnom čoveku, jel da, socijalnom devijantnom čoveku. I to jeste osetljiva stvar, ali zbog toga preuzimaš odgovornost. Dakle, on, mi danas, ako govorimo o načinu njegove rehabilitacije i tome kako ćemo mi njega smestiti, kako ćemo ga kontrolisati, mi brinemo ne o njemu, nego o bezbednosti drugih građana. I to je poenta cele priče. Dakle, da bi mi obezbedili bezbednost i da ljudi ne bi išli po ulici i fotografisali ga danas, oni moraju biti sigurni da se neće ništa desiti. Kako mogu biti sigurni? Tako što znaju. Neko da sada, da postoji sistem, danas, kada krene ta erupcija fotografisanja njegovog praćenja ili slično, neko iz institucija da je sistem nekako, jel tako, već napravljen i za tu rehabilitaciju, on bi došao ovde kod vas u emisiju, rekao bi, ljudi,
nemojte to da radite, zato što možemo da ugrozimo dodatno bezbednost svih nas. On je trenutno pod prismotrom, on radi na jednom mestu, mi znamo gde je njegovo mesto boravišta, gde on stanuje, on dolazi redovno na kontrole, zato što mu je to obaveza, i kad mu država to omogući, ako on to prekrši, onda mu treba dati duplu kaznu. Vlada je utvrđena cena rada od 14.020 dinara, računajući na to da poslodavac može to da isplati, odnosno da se ne desi da zbog povećanja minimalca dođe do toga do otpuštenja. I šta smo radili? Ništa nismo radili. Međutim, nije u pitanju da sindikat samo se javlja kad je u pitanju minimalna cena rada. I svi znate da postoji odluka u zakonu o radu da se isplatio topli obrok i regres. I mi imamo da u realnom sektoru to možda neko isplaćuje 1000 dinara plus 1000 dinara, znači ovo neće doći do 45.000 dinara. Zato što nije rešeno koliko je minimalna isplata za topli obrok, odnosno regres. E tu sindikat mora da se bori i da se promeni to i da se donese neka odluka. Zamislite da sada moraju da isplate jedno 5.000 za topli obrok, 5.000 za regres, to je već 50.000 i to je već nešto. Dalje, druga uloga sindikata treba da bude u tome da se prati kako se plaća bolovanje, kako se plaća prekovremeni rad, a da postavimo i pitanje šta kaže zakon o minimalcu. On se isplaćuje 6 meseci zbog problema koji postoje. Međutim, mi znamo da se to tako ne radi. Isplaćuje se godinu i dve i tri. Znači, sindikat mora da bude non stop uključen, jer on je taj koji može da prati sve to i da sa vladom radi na promeni zakona o radu i o drugim uslovima. Hvala vam, hvala lepo. Da, vaš komentar? Pa evo, što se tiče ovog komentara vašeg gledalaca, on je potpuno u pravu. Minimalna cena rada ne uključuje ni topli obrok, ni regres. Nažalost, zakon o radu u Republici Srbiji dozvoljava poslodavcima da topli obrok i regres bude čak i 1 dinar. Imamo i takve poslodavce, ne ove koji imaju po 1000 dinara. Dakle, nažalost, imamo i takve poslodavce. A u javnom sektoru imamo i one poslodavce, odnosno imamo državu koja topli obrok i regres lepo uključuju koeficijent, onda imamo i sudove koji presude da je to u skladu sa zakonom, iako je zakon o radu tu jasan. Dakle, kada govorimo, ne bih komentarisao sad odluku suda kada govorimo o toplom obroku i regresu, ali ono što je važno da gledalci znaju, to je da minimalna cena rada ne uključuje sve dodatke koje zaposleni ima pravo u skladu sa zakonom o radu da dobije sva uvećanja i minuli rad, i topli obrok, i regres, i prekovremeni rad, i sva druga uvećanja moraju da se dodaju na minimalnu zaradu. Mi vrlo često imamo situaciju da ljudi dolaze s obračunskim listama gde se vrši doplata do minimalne zarade i da u tu doplatu se uključuje sve. Dakle, to je suprotno zakonu o radu, postoje mišljenja Ministarstva rada da je to suprotno zakonu i uglavnom, kada je realni sektor u pitanju, sudovi presuđuju da su zaposleni u pravu kada pokrenu takav spor. Što se tiče ovih 6 meseci, Zakon o radu govori o tome da je minimalna zarada izuzetak i da poslodavac ima mogućnost da je definiše u nekom periodu od 6 meseci, a da možda je produži na obrazloženi nekakav svoj zahtev, imajući u vidu neka svoja opterećenja i probleme na tržištu. Nažalost, ta minimalna cena rada i minimalna zarada se isplaćuje negde i po 10 godina i više, a sa druge strane imate poslodavce, te iste poslodavce koji kupuju Porsche, luksuzne automobile. Šta vi možete da uradite po tom pitanju? I također me interesuje, evo recimo od 1. januara biće 40.020 dinara. Ukoliko poslodavac na papiru upiše 40.100 dinara, to znači automatski da to nije minimalac, ili tako? Tako je. Čak i 1 dinar preko ovog iznosa podrazumeva da to nije minimalac. Tako je. Imate li rešenje za tu situaciju? Pa pazite, stvar je pregovora kod poslodavca, između poslodavca i zaposlenih. Tamo gde imamo sindikate, uglavnom vezujemo osnovne zarade zaposlenih u kolektivnim ugovorima za minimalnu cenu rada i množimo minimalnu cenu rada sa koeficijentima, tako da se ne dešava da zaposleni dobijaju
dakle, minimalnu zaradu uvećenu za tih 10 dinara, odnosno definišemo skale u kolektivnim ugovorima i onda praktično imamo jasnu situaciju ko koliko dobija. Nažalost, stepen sindikalno organizovanih radnika u Srbiji je ispod 25%, sve ih je manje koji ulaze u sindikat i poslodavci samostalno odlučuju o tome i ovo ste potpuno u pravu da u skladu sa zakonom poslodavac može ugovor o radu definiše zaradu koja je nekoliko desetina dinara veća od minimalne cene rada i da praktično on kaže da ne isplaćuje minimalnu zaradu, odnosno isplaćuje ugovorenu zaradu. Halo, dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Jesam u programu? Da, u programu ste, slušamo vas. Ja bih želela tog gospodina da pitam koliko je dovoljno njemu plata za mjesec dana i šta može da se kupi za 1000 dinara. Evo, do nove godine, ko živ, ko mrtav, a posle nove godine vidit ćemo. Šta možemo sa 40.000, to samo jedan ne može da preživi. A gde su četvoro, troje, šta da radimo? Želela bih da mi odgovori šta može za 1000 dinara da se kupi. Hvala. Revoltirana naša gledateljka, da. Tako je, mislim da ovo pitanje je pre svega pitanje za Vladu Republike Srbije koja je diskreciono pravo iskoristila i odlučila o tome koliki će iznos minimalne cene rada biti. Svakako ne može da se kupi gotovo ništa. Ono što je odgovor ministarstva finansija bio nama kada smo slično pitanje postavili tokom pregovora, to je da se podrazumeva da u jednoj porodici koja broji 3 člana, 2 člana zarađuju i da se minimalna cena rada množi sa 2, tako da onda to više nije 35 hiljada, nego 70 hiljada. Nažalost, retke su porodice u Srbiji gde imamo oba zaposlena člana i gde možemo da govorimo o nekom pristojnom životu. Ono što bih iskoristio možda još minut. Mi smo u jednom velikom međunarodnom projektu analizirali situaciju u drugim zemljama i koristili metodologiju na osnovu koje smo definisali tu takozvanu platu za život. I mi smo došli do podatka da je plata za život trenutno u Srbiji zarada koja je na nivou od 114.000 dinara. Dakle, ako hoćemo da govorimo o tome da pristojno živimo, ako hoćemo da govorimo... Računamo puta 2, izvinjavam se. Ne. 114 za tročlanu u porodicu. Tako je. Dobro. Dakle, govorimo o iznosu koji je potreban da čovjek pristojno živi danas u Srbiji, to je tih 114.000 i to je u skladu sa međunarodnom metodologijom koja se koristi u više od 50 zemalja. Mi smo imali promociju tih nekih naših rezultata u Medija centru početkom ove nedelje. Ništa od toga nije bilo dovoljno da ukaže predstavnicima vlade da ono zašto su sindikati zalagali, a to je ta minimalna potrošačka korpa koju su oni definisali, na način na koji su definisali gde praktično nemate mogućnost da preživite, ali čak smo i to prihvatili i rekli, ok, nećemo da insistiramo na nečemu što smatramo da je pristojno, što je dostojanstveno. Ne insistiramo na 114.000, jer znamo da je to nemoguće danas. Ali insistiramo na onome što ste vi rekli, da je minimalna potrošačka korpa. I insistiramo da minimalna zarada pokrije minimalnu potrošačku korpu, nažalost, nismo dobili nikakav odgovor. To bi bilo negdje oko 90.000, recimo, da smo uzeli u obzir 45.000, na primjer. Halo, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan vašem gostu i vama, Dušice. Hvala. Nema potrebe da se napade predsjednik sindikata, već vaš gost, koji mi odredi ovaj minimalac. Lepo je čovjek rekao da minimalac odredi predsjednik. Pa bi ja predsjedniku dala 3 minimalca da živi mesečno lepo, sa punom korpom da se lepo greje, obuče i provodi. Tako da nema potrebe da kritikujem ovog dragog čoveka koji obiznosi stvarno jedno činjenično stanje da u Srbiji 90% ljudi živi bedno. A onih 10% živi bahato na račun nas koji uplaćujemo socijalni i osiguranje. Oni uzimaju koliko hoće, a sirotini daju koliko im malo, ma nema ni za hleba. Eto tako. Znači, pozdrav vašem gostu, nije on kriv, kriv je predsjednik, kriva je ova vlast što daje 40.000 minimalac. Kojim
minimalac može da zadovolji jednu porodicu, četiri minimalca ne mogu da zadovolji. Jasno, hvala vam na uključenju. Evo, ja ću iskoristiti ovu priliku da napravimo poređenje minimalca u Srbiji i zemljama u regionu. Dakle, u Srbiji trenutno je to 298 evra, u Bosni i Hercegovini 277 evra, u Severnoj Makedoniji 300 evra, u Crnoj Gori 450 evra, u Hrvatskoj 627 evra, a u Sloveniji 1074 evra. U Bugarskoj je recimo 363 evra. Minimalna cena rada, s tim što treba naglasiti da u zemljama Evropske unije se uzima bruto zarada kao primjer. Tako je, ali da ne govorimo mi ovdje sada o recimo Francuskoj da je 1678 ili Belgiji da je 1800 evra. Dakle, govorimo o zemljama koje, rekao bih, su dobre za komparaciju i govorimo o zemljama gde je standard daleko veći u odnosu na Republiku Srbiju. I manji broj ljudi prima minimalac. Halo, dobar dan, izvolite. Dobro večer, zašto se. Pozdrav za tebe. Imaš sjajne emisije, zadovoljan sam. Jako Hvala. Dobre teme, vezano kod tog minimalca. Znači, to je prosječna plata u Srbiji, ne kao što pričaju 500, 600, 700 eura. Znači, prosječna plata u Srbiji je 300 eura. Znači, cene su otišle u tačku. Roditelji koji imaju malu decu, a ja ih imam troje, koliko je potrebno za spremanje jednog đaka prvaka ili srednjoškolca ili studenta, koliko su poskupili stanovi u Nišu, to je enormno bogatstvo, treba dati za jedan stan od 50 kvadrata koji sada u Nišu dostiže cenu 100.000 eura. To je nerealno, znači ova piramida jednog dana mora znači da se sruši, jer ovo je neizdrživo. Ja ne znam o čemu mi pričamo i o čemu priča ovaj mali, on je baš mali, Siniša i tako dalje, znači nije velik ministar, nego je mali, jer ovaj, znači, demagogija i prazne i lažne priče. Neka izađu malo na ulicu, malo na pijacu, malo neka se prošetaju po gradu, da čuju javno mnenje, neka vide grad kako izgleda, kako je iskopan, kako je uništen, kako imamo ograde kao da smo u zatvoru, koliko to košta jedna ograda, da imamo mi toliko para da se luksuziramo, znači da podižemo ograde, a ne za čemu sve to volio bi da mi to neko objasni. Znači, hleb je dostigao cenu 54 dinara, mislim da je to državna cena, tako da to se nekako drži pod kontrolom, ali znači ovo je više neizdrživo i ovi političari, znači nema potrebe više da lažu narod, znači narod živi veoma loše i ovaj vrlo teško sastavlja kraj sa krajem, jer ne mogu da se plate osnovni troškovi, znači struja, grejanje, voda, ko ima auto i tako dalje. Znači mi se vraćamo u pećinu i najbolje da se vratimo negdje u neku rupu, da se nabijemo i da ne izlazimo i da peremo ovaj divlje jabuke i tako dalje da bi egzistirali. Znači, ja ovo govorim kao čovjek intelektualac koji je osramoćen, koji ovaj, ne može da preživi u svojoj državi koju neizmjerno voli. Tako. Znači, ovi političari, krajnje vreme da ne lažu više ovaj narod, nego lepo je rekla malo pre gospođa, neka da damo ovaj jedan minimalac tom Sinišu Mali, Aleksandru Vučiću, Dragani Sotirovski, pa neka ona lepo živi, neka plati kiriju, neka plati obaveze, pa će da vidimo ovaj kako će da preživi. Hvala na uključenju. Vaš komentar, ali u vezi recimo ekspanzije građevinarstva, to je negdje vrlo interesantno, imajući u vidu da je naš gledalac pomenuo cenu stanova. Interesantno je to, sa jedne strane zaista ljudi jako teško žive, sa druge strane imate ekspanziju građevinarstva i zaista veliki broj stanova koji se odmah prodaju u samom procesu izgradnje i ogromne cene tih stanova. Nikada nekretnine nisu toliko koštale. Samo da pružimo šansu Gadocu pa ćete onda prokomentarisati. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, pozdrav za vas i za vašeg gosta. Hvala. Pa, slažem se sa prethodnom našom sugrađankom da gospodin Krivoškov nije kriv za ovo i da ne znam koliki je njegov uticaj uopšte, ali oni koji su krivi verovatno neće ni da dođe tu da odgovaraju na pitanje sve što da gradimo.
Mislim, meni zanima kako to donesete neka odluka, razumete, vlada donese neku odluku i onda se na to zaboravi, ne poštuje se. Prošle godine u novembru, odnosno krajem godine, doneta je odluka da se cene ostalih životnih namirnica, znači hleba, brašno, ulje, šećer, benzin, vrate na cene iz 2021. novembar mesec. To uopšte se nije ispoštovalo, čak su podigli cene, mislim, drastično, brašno. Pre par meseci, recimo, negdje da je bilo 39, 49, sad je išlo preko 70. Uopšte se ne poštuje, uopšte niko o tome ne vodi računa, meso takođe. Svakodnevno slušamo gospođu Mihajlović o štenju struje i u nečemu, kako neko uopšte može da poziva na štenju struje i da podiže cenu, mislim, to je baš interesantno, cenu električne energije da bi mi pokrili nečim propust u radu, nečim jednostavno je javašluk. Mislim, da li vi znate da je 2020. godine prosek u EPS-u zarada, prosek bio 108.000. I sada mi treba da pokrivamo taj njihov gubitak, to njihovo loše poslovanje, da više ne pričamo uopšte, mislim, kako su se oni organizovali i koliko agencije imaju. Drugo, mislim, interesantno je da za sve prošle godine i pretprošle smo krivili koronu, sada krivimo rat u Ukrajini. Pa molim vas, ispade da mi ništa ovde ne proizvodimo, da nam je za sve kriv rat u Ukrajini. Ja stvarno ne znam više, kad pogledamo cene namirnica, kad pogledamo sve to, to je jedno dobro opravdanje. Ja imamo li mi neki svoj proizvod, da mi ne zavisimo baš toliko od Ukrajine, mislim, zaista, zaista ne znam, ne znam koliko uopšte gospodini sindikati, koliko se sindikati mogu da učestvuju u svemu tome. Evo mi gledamo zapadne Evropa, oni čak pazi se snižavaju u vode, recimo da socijalno ugroženi ne im seva, da, ili da ne plaćaju, da nešto manje plaćaju pretplatu, struju i sve. A mi samo podižemo cene, mislim, stvarno više ovo je. Hvala. Hvala lepo na uključenju. Da prokomentarišemo i ono što je rekao naš prethodni gledalac i ovo što je rekao naša gledateljka. Cene osnovnih životnih namirnica jesu ograničene uredbe i dalje na snazi, ali pojedine dakle namirnice, brašno, šećer, ulje. Dobro? Da se vratimo samo na prethodnog gledalca. Da, mislim da je on jako lepo slikovito opisao perspektivu vlade i perspektivu jednog građanina. Dakle, kada je ministar finansija rekao da je obezbeđeno izuzetno veliko povećanje minimalne cene rada, on jeste bio u pravu kada govorimo o procentima. Sa makroekonomskog stanovišta on govori o tome da se obezbeđuje makroekonomska stabilnost. Ali da li se vodi računa o onome ko prima tu minimalnu zaradu? Apsolutno ne. Dakle, oni koji su kreatori makroekonomske politike ne zalaze po pijacama i ne razgovaraju sa ljudima i ne pitaju šta može da se kupi za tu minimalnu cenu rada, očigledno. Jer da to rade, verovatno ne bi imali ovakav pristup. Makroekonomska stabilnost će verovatno biti očuvana, ali da li će ti ljudi koji primaju minimalnu zaradu obezbediti dovoljno sredstava da pristojno žive, to je drugo pitanje. Što se tiče ovih cena stanova, mi dalje imamo u velikim gradovima problem male ponude i velike tražnje. Pa ko traži te stanove? Otkud taj novac na tržištu? To vas pitam. Kako je moguće da je toliko velika potražnja i da ljudi u kešu kupuju stanove? Ta velika potražnja je rezultat, rekao bih, i dalje prisutnih migracija, internih migracija, a sa druge strane i dolaska stranaca koji u velikim gradovima kupuju stanove i drastično dižu cene. Stranci danas u Srbiji ne mogu da kupe zemljište i mislim da najveći deo tih sredstava ulažu u kupovinu stanova. Halo, dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Poštovanje Dušice, poštovanje gostu. Tako reći vam. Ću samo da je jedno život, a drugo statistika. Znači, na jednom radnom mestu, ako dvoje rade i nisu miljenici, ovaj drugi će dobijati bonus, a jedan neće. Drugo, odakle taj novac silni da se kupuju stanovi, jer to je profitabilno sa tim betonom i ne znam čim. Bilo je jedno vreme donesen zakon da nema priliva stanovništva u velike gradove, a sada se pozivaju, izvolite, dobit ćete i pasoš i vizu, samo dođite, a cela se naša pogasiše. To je najtragičnije. Jedan običan penzioner ne može da živi bez 40.000 sam, dok plati režije, lekove i sve.
sve drugo, a da ne govorimo ko ima decu i šta im sve treba. Jasno, hvala vam na uključenju. Nažalost, poslodavci mogu da uređuju bonuse kako god žele. Zapravo, osnovna zarada na istim radnim mestima treba da u skladu sa zakonom bude ista, ali bonusi nisu propisani zakonom i poslodavac može nekome koji ima zaradu 40.000 dodeli bonus još 40.000 ili još 80.000, a nekome komu nije miljenik, kako je vaša gledateljka rekla, da ne da nikakav bonus.